Dalila se sve vreme pitala kako je mogla da uradi sve ono. Kao što je veliki šef na samom početku nedelje najavio, za drugare je tokom ovo nedeljkonog zadatka čekalo posebno iznenađenje i niko od njih ne može ni da pretpostavi šta je nagrada. Ispostavilo se da će takmičari koji su najzaslužniji za to što su pali zadatak dobiti pozive sa porodicama. Dalila Dragojević se pre odlaska u govornicu slomila u Rajskom vrtu, te rekla drvetu mudrosti da se boji poziva. Kad je otišla u govornicu, sačekao ju je video, poziv sa ocem Husom. Dragojevićka je iste sekunde počela da plače. Otac ju je iskritikovao zbog veze sa carem, upitao je da li je moguće da trpi to da je neko pljuje, te joj otkrio da je dva puta bio u hitnoj. Njen otac je pozdravio Dejana Dragojevića, ali Dalila nije želela da razgovara na ovu temu. Upitala ga je i kako je njen ljubimac Tedi, koga inače čuva Dejanov otac, na šta je Huso odgovorio da je dobro. Dalilu je zanimalo i u kom je stanju kuća, na šta joj je otac odgovorio da je redovno obilazi i da je sve u redu. Dalila je jecala na sav glas nakon razgovora sa ocem i sve vreme se pitala zašto je uradila to što je uradila. U jednom trenutku joj je prišao car, ali ona nije želela da razgovara sa njim. Cara je zanimalo šta je Dalili poručio otac, pa se raspitivao kod zadrugara koji su pričali sa njom, ali mu je matora rekla da je najbolje da sačeka da mu Dalila sve ispriča. Car je više puta pokušao da priđe Dalili, ali ga je ona odbijala i on je počeo da se kaje za svaku ružnu reč koju joj je izgovorio, a ona je otkrila da ga je Huso nazvao klošarom. Husin poziv potpuno je poremetio njihovu vezu, pa su odlučili i da u buduće spavaju u odvojenim krevetima.